Jesi uključila? Jesi, bravo. Evo, aplauz za Duleta, aplauz za Duleta. Ne može da krene video bez toga. Da ne mislite da smo od onog prošlog videa otišli kući, stvarno smo bili kod kuće svako, nismo se družili jedno mesec dana. Ti nisi otišao. Ja nisam otišao u svojoj kući. Ti si bio kući, ali ja jesam, da. Isti je Dux, druga je platforma. Da, sve isto, druga je platforma, evo, prošli smo Gamescom, kako si zadovoljan Gamescomom? Pokidali smo, znači najiskrenije, pokidali smo. Najbolji štand ste imali na Gamescomu. Gledaj. Pored mojih modova, tvoj štand je bio najbolji. Nije moje da kažem, ali da, jesmo. Jeste, stvarno, ko je bio, hvala vam što ste bili, što ste postali, što ste obišli, što smo se vidjeli i porazgovarali. Nadam se da je vama bilo prijatno koliko i nama. Eto, imali ste prilike kod Duke da zaradite neki fraj iz softvera ili hardware, ako ste znali pravi odgovor. Kod mene, eto, malo smo mogli da popričamo o nekim modovima i naravno, kad je sve to prošlo, vratili smo se na stare staze. Intel 13700, to ste već vidjeli, i raspakivanje ove fenomenalne Apex Z790 matične ploče, koja je zaista sam high-end što se tiče overclocka današnjice. Imamo prilike, to je stiglo sve odavno, osim ploče koja je sad stigla, ali 13700 je stigao odavno i nisam imao prilike da istestiram. Naravno, pozvao sam Duleta, on je već celu tu platformu i 13900K i 13600K i 5 je istestirao. Imate link dole, možete pogledati ceo taj test koji je detaljan, on je uvek dosta tu razložen i to onako opširno, ali verujte, svaki minut možete iskoristiti da naučite nešto novo. Svaki minut je bitan, isto. Svaki minut je bitan. To je konciznih 40 minuta. Konciznih, ali da, konciznih, što bi moglo da se priča o svemu tome više, kao što smo pričali prošli put o AMD-u, pričamo ovaj put o Intelu, stigo je taj 13700 inženjerski je sample u pitanju, znači nije klasičan prodajna varijanta, mi smo sad tu izvrtili neke stvari, Cinebench i to što na stoku, ali nije ova ploča ni cela ova platforma neka namenjena, da kažemo, običnim stvarima, malo smo mi to overclockovali, nismo ulazili u neku dubiozu, na meni ostaje, pošto planiram da svoj budući sistem i personalnu mašinu sa nekog 11700 pređem na ovaj 13700, da bi znaš kako je bitno, u mom softveru je bitno da imam 2 SG na 6 GHz, mi smo se malo ovde sada poigrali, digli smo to na nekih 5-7 na svim jezgrima, što je i više nego dobro, rezultati su kakvi jesu, pa ćemo mi sad, Dule će malo da vam objasnim šta smo nešto menjali, ali evo, opet 360 hladnjak, AK Waterblocks hlađenje, EFGA karta koja prati celu priču da bi to ispratili neku, kažemo, platformu, M2 je ubačen, vidite na ekranu šta se dešava dalje, tako da, ajde da se bacimo, da pustimo Cinebench i da se malo objasni šta i kako. Upravo tako, šta je fazon kod svih Asus Extreme, odnosno matičnih ploča koje su namenjene za overclockere, između ostalog i, to je Maximus ploča, između ostalog i Apex tu pripada toj seriji. Apex je matična ploča koja je specifična po tome što smo morali stavimo grafičku kartu, čak nema ni konektore video izlaze. Ima PS2 konektore za tasturu i miš, odnosno namenjene hardcore overclockerima. Naravno, može da se koristi u 24/7 režimu rada, ali je to glupa investicija, ako nas pitate. I ovo je matična ploča za... Čekaj, nije glupa investicija, radit ćemo jedan build budući s ovom pločom. Ali to nije 24/7 klasično. Znači, to što ti pričaš je već Extreme priča. Tako je, i da napomenemo, možda da ne zaboravimo odmah, memorija u startu 6200 bez problema. Tako je, pa nema šta, sad možemo da ljudima i pokažemo. Vrlo jednostavno, setovali smo memoriju u BIOS-u, uključili smo XMP profil, 6200, odnosno 3100 efektivno, 40 je cel i nema greške sa tim. Sada, ono što ćete vidjeti odmah ovde, to je da je Core i7 13700K, mislim, praktično šta je Core i7 13700K? To je zapravo brži i bolji procesor od prethodnog flagshipa, odnosno prethodne generacije, 12900K procesora, jer imaju isti broj performance i efficiency izgara, ali naravno radi na višem kloku i PC, odnosno broj instrukcija je veći koji može se izvršiti. Stavili smo ga na 5.7, otključili smo u BIOS-u, Asus matične ploče će vam reći na kom prilike naponu je potrebno da radite za koje jezgro. Mi smo sve stavili Bi-Core na 5.7. Uradili smo to malo mesarski, za neko fino utezanje potrebno malo više vremena, tako da se tu nismo nešto mnogo zadržavali. A i nije ovo finalna platforma koja će ostati kod mene, tako da ćemo s time baviti. Ovo je samo čisto za igranje, ali šta se događa? Evo sada ovde kada vidimo prosječnu frekvenciju 5.4 GHz, zato što ništa nismo radili i slično, ali kad pustimo recimo i bench, ovde idemo na stres CPU i restartujemo senzore, prvo što ćete da čujete, uključili su se ventilatori, idemo ovde reset i reset.
I u principu ovo je neka frekvencija, odnosno neki napon procesora 1.3.8. To može da bude normalno mnogo niže za ovu frekvenciju. Očekivano maksimalna temperatura, odnosno pik temperatura će ići do 96, ali ono što vas treba da brine je ova prosječna temperatura. Tu imamo poprilično lepu temperaturu, dakle ide to do 80 stepeni. To je da je i više nego tolerantno. Tako je, i evo stavili smo performance jezgro 1 i 2 na 5,7 GHz, može vjerojatno više. Šta je neka suština? Igraćemo se detaljnije s tim nakon ovog video materijala, verovatno i u nekim budućim video materijalima. Suština je da nešto dobije 2 jezgra na recimo 5, 9, 6 GHz, mislim da to je izvodljivo. Ostalo mogu da ostanu na referentnih 5,3, to nije toliko bitno neši, odnosno 4,2 za efficient jezgra. I u ovo sve FRCR-i funkcioniše ovako. Sad, naravno, šta je fazon kod ove platforme? Ovde ako pogledate potrošnju, imamo 250 W i sve limitiramo na nivou tih 250 W, odnosno namislili smo tako da ne idemo van tih okvira, to je Intelova specifikacija, ugasit ćemo ovo ovde, upalit ćemo Sidambeč koji je naravno mnogo zahtevniji test i ovde smo malo pre upalili jedan RAM, čisto zezanje radi, 31.337 bodova, posle možemo da se vratimo default čisto da skapirate red veličina koliko se zapravo dobije s overclockom i ovo jeste platforma za entuzijasti, tako je i treba tretirati. Inače jako lep rezultat. Tako je. Ako mene lično pitate da li bi sad išao na Intel ili AMD, pa bukvalno na nivou zavisi šta želite da postignete. Ako idete na taj neki efficient moment, možda je AMD bolja varijanta u ovom momentu, ali ako idete na apsolutne performanse i bez obzira na potrošnju, glupo što se priča, Intel je bolje. Sada, u oba slučaja nećete pogrešiti i to je neka suština. Obe platforme su vrhunske, sad što kažeš, bukvalno na nivou ličnih preferenciji, ko šta želi. Pa da, misliš u mom slučaju je ovo, kažemo, neka bolja opcija, za ono što ja inače radim, čime se ja bavim. Ono što je interesantno, ovde vidimo, na primjer, da se sada sam CPU brani, pa je malo oborio jezgre, oborio je klok i tako dalje. Tako je. Zbog udarca, ali šta se dešava? Dešava se da se, kao je AMD, što smo imali test i cijelo primetno je da nema dovoljno dobrog prenosa toplote kroz blok na vodu, što znači ipak udaramo na neki IHS koji... Kontakt je dobar, znači nije samo IHS problem, nego ovde je bukvalno problem što imamo na previše maloj površini previše veliku disipaciju. I to ne može, kada bismo imali duplo veći procesor, bukvalno fizički duplo veći, da je recimo procesor ovoliki, svi isti koji 250 W, imali bismo mnogo niže temperature, ali jednostavno taka je platforma. Po meni je 13700K sweet spot procesor za sve. Znači, bukvalno za sve. To je jedan mega brz procesor. Ako u industrijskom softveru radite, tu je normalno mnogo bitnija grafička karta. Najbolja moguća kupovina... Osobito cena je koja je više nego korektna. 410 je neka MSRP, a koliko sam vidio, tu ide do 450-500 eura, ide u malo prodajama. E sad, ovde, izvini, što te prekidam, ovde sad imamo 250 W, kao što rekao smo, tu je zaključano. Prosječni klok procesora na ovom ovde jezgru, odnosno prvom jezgru je 5,5 GHz, defaultno drugo jezgro 5,6, u prevodu igraćemo se sa tim. Suština je da mi možemo dobijemo ta dva jezgra viši klok, odnosno 5.9, 6 GHz, 5.8 sigurno, to mogu bez da probamo da garantujem, ali ostale jezgra bismo u slučaju defaulta ostavili na 5.3, odnosno tako bi radilo sve. Čak i niže, da bude i na 5, meni to je više nego odgovarajuće, ti pravo kažem. S tim ćemo si vidjeti neki sljedeći put, ono što ste možda primetite da smo morali da ubacimo i ventilator, zato što sam primetio da se sama platforma, evo ovako kad ima neko strujenje vazduha, to je totalno cool, ali bez ventilatora je bilo onako da ne može da duže se drži prs, što znači da smo probili nekih 60 stepeni sigurnih na pa da, ali šta je isto jako bitno se razume. Kod ove matične ploče se nije išlo mnogo veliki masivni hladnjak, iako ih ima, zapravo cela matična ploča je povezana i vi sad kada kliknete, kada pipnete ovde matičnu ploču, ostaćete temperaturu, a grafička karta ne radi ništa. Odnosno, temperatura se svugde prenosi, što jeste ideja kod Apex matičnih ploča. Sa šta je jako bitno da se razume, overclockeri, kad overclockuju, to će ići ili sa suvim ledom, ili sa faznom promenjenim hlađenjem, ili sa tečnim azotom. I svakako će se koristiti ventilator, i to nije problem, ti onda imaš praktično naponsku sekciju u minusu. Pa dobro, i u kući što inače imaš ventilatore, tako da postoji strujanje vazduha. Ali ovo što mi radimo, opet ponavljam, je overclocking, dakle imamo 250 W i 250 W nikada nije malo. Opet ponavljam, na nivou neke te površine matičnih ploča, odnosno formati se nisu promenili,
koliko god da su efikasne komponente, odnosno zavojnice, fetovi i slično, jednostavno male površine. I ovo je dobro, znači ovo jednostavno radi kako treba. Da, imali smo u piku 100, ali to je samo pik. Tako je. Ja Ja sam predlažem da vratimo sve na default, pa čisto da znači videli smo koji je skor, ajde da vratimo sad ono... Možemo sad ovako da ugasimo, čisto da uradimo ovu čuvenu foru, ugasit ćemo sve softvere, pustit ćemo malo da se procesor spusti, jer šta ljudi zaboravljaju kod ovih testova, benchmarka i slično. Ti kada testiraš hardware, ti sada klikneš i sad on izvrti, recimo, sa 13.900 kako konkretno ovaj Cinebench i taj skor bude skoro 40.000. Ali šta je fora? To jeste u tom momentu, znači, ili test trajao sveukupno 20 sekundi. Međutim, ovde je mnogo bitnije šta se događa sa frekvencijom procesora i... Nakon zagrevanja i nakon svega. Tako je, nakon 10 minuta. AMD nema tih problema, kod njih je sve vreme isto, kod Intela je to drugačije. Brani se procesor. Tako je, ali ako imate kvalitetnu matičnu ploču i ako imate adekvatno vodeno hlađenje, iz apsolutne perspektive, jednostavno Intel je brži, to nema dalje. Sad malo smo pustili ovo iskusno. Malo pre smo imali koliko, 31.100... Tako, 31.180. Pritom sve vreme snimamo u pozadini, doduše na grafičnoj karti se sve odigrava, ali snimamo šta radimo i sad ćemo da imamo koliki ćemo zapravo imati ovaj skor. Ja verujem da će biti malo viši skor, a posle kratimo defaultu i vidjet ćete da je dramatična razlika u skoru. Ovde smo prešli 30.000 bodova, a mislim da ćemo posle, nećemo preći 30, mislim. Pa, očigledno. Bićemo ispod 30.000. Što i dalje je ludački skor, mislim, 25.000, 20.000 je velik skor, a kamoli skoro 30. Malo veći on. 31, 159. Ništa, ajde sad idemo u restart BIOS-a i da vidimo defaultu. Vratimo na def. Ok, uđeli smo u BIOS, mogli ste vidjeti neka podešavanja, vratili smo se na default, ostavili smo memoriju na XMP-u na 6200, dakle default procesor sa 6200 versus malo pre, pa ajde sad da vidimo skoro odmah, samo ćemo kliknemo start. Pa dobro, ne vjerujem da će da utiče memorija. Nema veze, nego, znaš, to ti ono neće, konkretno kod testa bukvalno ništa neće, ali tu je glavna fora, stavi isto, mislim, znaš, da nema, da se jednostavno ne razmišlja na tom nivou. Ja tipam će ovo biti ispod 30.000. Ovo je iz jednostavno razloga što sad sve jezgro radi na 5.3 GHz. To je to, odnosno performance. Ovo je efficient na 4.2. Da, ok, nije ispod, da. Dobro, pa vidi, ali... Dobio si 1000 i nešto, 1000 poena. Da, 1000 poena, znači nije malo, ok, da, viš, moja loša procena, ali što je neka suština, evo sad kad pustimo da vidimo temperaturu, da vidimo potrošnju, kad podignemo sve, što se kaže, senzore. Idemo da restartujemo ovde restart, temperatura se odmah vidi da je manja. Potrošnja je 220 W. Pa 30 W manje nije loše. Da, nije malo, 5.3 sva performance jezgra, 4.2 sva efficient jezgra, temperatura, peak temperatura 80, odnosno zato je 13.700K toliko dobar i dobra kupovina. Ja mislim da je on savršen procesor, vrate, ako ne želiš mnogo da razmišljaš, kupiš kvalitetnu matičnu ploču, neko fino, ne treba ti neko ludačko vodno hlađenje, 240 mm all-in-one završava ili neki ozbiljniji vazdušni kuler. I to je to, on će raditi na 5.3, na 4.2 i primetit ćete da je napon dosta niži sad u loadu, znači napon je sa 1.2.3 volti, a malo pre smo imali skoro 1.3 u ovom testu. 1.30 nešto, 1.34 je da, ali šta će se desiti, evo sad ovaj Cinebench, ok, skapirali smo temperature, kada pustimo samo CPU-Z bench, odnosno njegov defaultni, i vratimo temperature i opet restartujemo, sve ostaje, dakle, ista frekvencija ostaje, sve je praktično isto normalno, samo će spasti malo temperature. Pa i potrošnja je spala za 40 još vati, pa da, što nije malo. Nije zahtevno. Ako idemo ovde i stavimo AVX, evo, dvojku, vidjet ćete, desit će se isto ko malo pre, mislim da će sada debelo da skoči.
staviš čak i pala potrošnje. Suština je da su temperature daleko niže u ovom testu, ali onaj realni rad, odnosno Cinebench, što možete u realnom radu da imate takvu situaciju, i dalje smešta. Dobro, to je 5.3 za svaki dan na svim jezgrima, što je i dalje vrhunska stvar, potrošnja je, da kažemo, solidna, to je nekih, da kažemo, 170 vati. Što je najbitnije, finalni korisnik koji kupuje to, a želi vrhunske performanse, ne mora da ništa zna. Znači, on ne mora sad da zna da uđe u BIOS, da se igra sa jezgrima, da overclockuje. Jeste, sve na defaultu, bukvalno. Tako je, na defaultu, sve radi kako treba i bit ćete jako zadovoljni performansom. Sad, naravno, ako ste entuzijasti, imate neku automatičnu ploču, pratite X i pratite SS Mods, verujem da ste već u toj priči. Uvek želite nešto više da se izvuče iz svega toga, kad je već tu na stolu. Upravo tako. To bi bilo to? Da, to je bilo to. Dule, hvala ti što si ovaj put bio gost, što si ima to malo pokazao kako si ti to overclockovao sad i uživo. Ja sam sve to sad malo ponovo zainteresuje još od prošli put, zato i hoću da napravim ovo kad bude došla moja ploča za moju novu mašinu. Eto, posle 2 godine da zanovim tu staru platformu. Hoću da to malo overclockujem, imat ćete vjerojatno prilike da vidite video. To bi bilo zanimljivo, recimo, vidiš da između 2 godine napraviš razliku u performansama u nečemu što ti radiš. Pa kako ti kažem nešto, ne... Pustiš istu scenu, znači štoperica. Štoperica je najbolji benchmark u svetu. Klikneš, vidiš za koliko je to završilo, posle kad budeš sve instalirao, ostaviti isti operativni sistem. Ovo je 13.900K, to je 13.700K i da imam što se desilo. Da imam što se desilo, pa mislim, mogli bi da izvučemo te neke profesionalne softvere kao test, pa da se tu prikaže kao neki skor. Ono što je konkretno, što će biti neki benefit, to je bukvalno, ako se bude uspelo od onih 5.1 da se odedili na 5.8 ili barem 5.8, 2 jezgra. 5.8 sigurno može. 2 jezgra, to ti garantujem. jer to je već neki osjetni klok od 700 Hz koji za tu matematičku operaciju brže će do... Kako kažem, to je nešto impulsno kad mu ja zadam zadatke da on treba da razmišlja, bukvalno samo jedno jezgro radi, sve ostalo je VRAM, grafička će biti ista, tako da mislim da će to možda, što kaže, biti dobar test, uporedni test. Definitivno je ovo naprednija platforma od 11. generacije, onoliko. Tako da eto, hvala vam puno što ste gledali i nadam se da ste nešto novo i naučili. Diduli i ja se trudimo da svaki put vama nešto novo prikažemo, da neke nove mogućnosti, naravno vidjeli ste, dobra ploča iziskuje i mogućnost da napravite neki veći klok. Mi ovaj put nismo išli maksimum, pretpostavljam da će naši poznati overclockeri na ovoj ploči napraviti neki high score rezultat na svetskom nivou, ali... Gledaj, sigurno, oni znaju, matična ploča može. Može, da. Tako da to bi bilo to. Hvala Asus kompaniji na ustupljenom hardveru, Intelu koji je poslao ovaj procesor čije granice još uvijek nismo stigli, ali evo, bit će i to prikazano. Vama hvala što gledate, a mi se vidimo nekom narednom prilikom. Pozdrav, ćao! Vidimo se, ćao se!